Direktorka osnovne škole Ugljare Vesna Martinović rekla je da već više od godinu dana albanska deca preskaču zaštitnu ogradu i ulaze na igralište ove škole, te da se u ponedeljak dogodio mali incident. Desilo se to da su došla albanska deca. Koliko sam ja shvatila i koliko sam ih videla, to su srednjoškolci, a naši su ovde osnovci. Desilo se da su oni ušli u školsko dvorište dok je trajala nastava, niko ih nije dirao. Ali kad su naša deca krenula kući, došlo je do koškanja. Jedino što sam ja videla na kameri jeste da je jedan od njih podigao bluzu i vadio nešto iz bluze i potrčao na našu decu. To je ono što sam ja videla i to je jedino što se vidi, ali za to stvarno nemamo dokaze jer nije sve vidljivo. Kamere su poprilično daleko. Martinovićeva navodi da je slučaj prijavljen policiji. Znači, za ovih godinu dana dva puta smo zvali policiju kada su baš bili toliko bezobrazni da, recimo, naše učiteljice nisu smele da izvedu decu tu u školsko igralište. Radnici osnovne škole Ugljare su na igralištu postavili dodatnu zaštitnu ogradu. Malo su bezobrazna deca, bahata, tako da stvarno ne sme, niko nije ni smeo da im priđe dok nije došla policija. Među srpskom decom koja su se u ponedeljak zatekla na igralištu bio je i maloletni sin paroha Nikole Trgićevića koji služi u crkvi Svetog Nikole u Kosovu Polju. Moj sin živi u Kosovom Polju. On tamo svoju generaciju nema. On mora da dođe ovde u selu Ugljare da bi se igrao sa svojim društvom. Došao je kući i kaže imali smo mali incident. Kakav incident? Kaže tako i to. Kaže bili su neki Albanci. Mi nismo hteli ključ da im damo, oni su vadili na nas neke, šta su vadili, što kaže Vesna, to niko ne može ni da potvrdi, a kamoli deci neko da kažeš da može i deca da potvrdi da li su bili noževi ili šta je to već bilo. Otac Nikola 8 godina živi u Kosovu Polju, do sada nije imao nikakvih problema sa susedima. Ali dešava se, eto kao što se sad vidite desilo, da naša deca više ne smije ni u svom školskom dvorištu da igraju košarku. Znači sami. Ali eto da će Bog valjda će da ove zajednice da vide, da naši predstavnici vide, da predsednik opštine Gračanica poradi na tom pitanju nešto. Predstavnik sela Ugljare Aleksandar Trajković rekao je za radio televiziju Kim da su provokacije sve učestalije, a da će o ovom problemu obavestiti i Kancelariju za Kosovo i Metohiju. Ja ću kao predstavnik sela pokušati napisat ću jedan zahtev policijskoj stanici da bar neka patrola policije bude tu za vreme škole, to je do nekih 17 časova bude tu. Koliko toliko bit ćemo bezbedni, osjećat ćemo se bezbedni, da li ćemo biti to ne znamo. Iz policije Kosova navode da su o ovom događaju obavešteni u ponedeljak oko 16:30 časova, ali da nije bilo elemenata za otvaranje slučaja. Igralište u okviru osnovne škole Ugljare jedino je mesto u ovom selu na kome mališani mogu da se druže. Osnovnu školu u ovom mestu pohađa 91 učenik.